Da je reality mnogima postao karijera, govori činjenica da je jedna učesnica Zadruge 4 već potpisala ugovor za Zadrugu 5. Verni pratioci ovog TV formata će od septembra ni manju Šimanovcima moći ponovo da gledaju Miljanu Kulić. Temperamentna Nišlika je po napuštenju parova ušla u prvu sezonu Zadruge, te je ružičastoj televiziji ostala verna sve do danas, a publika imala priliku da gleda njenu trudnoću, abortuse, raskide, mirenje i još mnogo toga, dok je njen sin sve vreme takođe smešten u Šimanovcima, doduše u prostoriju koju kamere ne pokrivaju. Da ćemo je gledati u Zadruzi 5, potvrdila je Miljana sama. Bila sam na razgovoru sa čelnicima Pinka i dogovorili smo se da uđem u Zadrugu 5. Potpisala sam i ugovor. Tamo će da budem sama, pre svega bez Lazara Čolića Zole, i moći će da se pokažem u boljem svetlu, ispričala je Kulićeva.